Šta je bilo? Ne. Neću. Moje pile jest? Neće tvoje pile jest. Češ te grožnja? Bižića. Nije ovo za tebe. Evo Ugo. Ne valja. Uj. Ne valja, ajde biži. Uj. Šta to ne znači? Biži. Ne valja. Ostavi mi cigare. Vrati mi cigare nazad. Ugo! Ostavi. Ostavi cigare. Uktorio! Ostavi to. Ostavi. Ma vidi ga. Fuj! Biži. Fuj, fuj. Ajde, fuj, fuj, fuj. Biži. Fuj, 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 biži. A se spajao? Nisam spajao. Evo nije za učast. Ovo nije za tebe. Evo je. Ne valja. Fuj, fuj. Ne valja. Fuj. Biži. Ma vidi ga. Ostavi to. Ostavi to, ajde. Ma vidi ga. Kako ste biće partiku? Stvarno si bilo. Ti grade. Češ ti boj bezobrazan. Bezobrazan si, jesi. Jesi mi jedno čas. Jesi, zloče si. Zolatu. Uga. Šta? Pa šta je? Na tvoj svišu. A ti ću rad. Duže. A kljara. Nemaj prijez. Šta? Duže rad. A ne da. Molim. Potrša. Šta hoćeš? E, pusti. Stajme. A šta je? No. Šta? Šta je bilo? Rupa ti pao. Ko je pao? Papaš. Jesi ogladnio? No. A? A šta je? Jesi ogladnio? Ajde staj. Ajde jest. Sužav. No. U sebi. Da šta je bilo pao? Ne paš. Ne baj. Ko je Marina? Maza? Ko je Maza? Aj, moj pile. A? Ču se maziti. Aj, mazi. Mr. Pričaj. A ko će pao? A ne. Druže. A šta je? Šta? Ko je moj lipotan? Aj pleši. Pleši Ugo, ajde. Pleši. Mazit se hoćeš. Šta? Hoćemo spavat. Hoćemo spavat. Sad ćemo spavat. Sad ćemo spavat. Ruse. Sad ćemo ići radit, a ne spavat. Tek smo se probudili. Hvala. A? Šta je? Šta šta je? Šta je? Šta je? Šta je bilo? Šta je? No. A? Šta je pile moje? Pa šta je pile moje? Tepiš. Pa ko husu daje? Šta ćeš? A? Hoćemo spavat. A nećemo, tako? A sad spavljamo. No. Aha. Jesi ti naspavao? Ruže. Jesi naspavao? Ružu. A? A? Ruže. Gdje je ruže? Andrija. Andrija. Dođi. Dugo. Jel me Hugo zove? Ko me zove? Ja, Gusu. A šta je bilo? Šta? A šta je? A šta? A šta je moj pilest? Ali si ogladnio? Da. Jesi? A šta je? Ugladnilo. Ugladnilo, ožednilo. Jedan malo kikiriki. Kikiriki.
Крик. Може. Да, бе. Да се бай. Чура. Руза. Абрия. Руза. Шта? Да се бай. Антеч. Ой, малко. Тебе. Антеч. Ma šta? Maza, maza. Maza, maza. Ili, pa to, o. O. Šta je bilo? Šta? Šta mogla to? A šta je bilo ko? Ko ti je ču? Ču, rad. A gdje je Frane? Ti došlo? Nije još. Ti došlo, Ante, ti šta na kao? Ante još nije došlo. Ti došlo suru. Ko će dovesti suru? Jel? No. Šta? Šta je? Šta je? Šta? A šta je? Ko je uglo? Ma šta je moj uglo? Šta je? Ma šta je? Uglo, ma pjesni. Si ožednio? Vodio sam. Aj, napisaj vode. Napite mi ladno. Nije mi ladno. Ruž radi. Radi, radi. Ruvo čeče. A šta je bilo? Ajde. Šum, jo? Da. O. Če se to širet? Je li, Hugo? Ruža. Če se to širet? Gdje li Hugo? Ma, ko je pjeli? Ma, što ste tako je? A? Dobar dan. Mara je gudelj. Šta? Šta je moj man? Šta je? Ti mala maza. A ko? Ti. A što rad? Ko? Hugo. Hugo, pa Hugo ne radi. Andrija. A Andrija je odišao. Uoč. Jer me Hugo... Ne valja grist. Ne smije grist. Ne valja. To ne valja. To boli. Ne grist. Jer valja grist. Ko? Ko će će? A? Čekaj. Šta ću čekat? Dugo dosadno. Dosadno, Hugo. Dugo dosadno. Aha. A ću radit. Sad ću ja ići radit. Dobre, ajde. Pusu. Ma pusa, male. Daj pusu. Daj ti pusu. Babi. A. A šta je bilo? A šta je bilo? A šta je bilo? Ko? Ma šta? Daj pusu. Daj pusu. Evo ti pusa. Mm. Daj pusu. Moj lipotan. Ma ti si moj lipotan. Daj pusu. Evo. Daj pusu. Moj malo. Ma pile moj malo. Ko je moj? Ma napaza. Ma lipotan. Moj pile. Uuu! Uuu! Pa šta je? Je li puše vanka? Sad ćemo spavat. Je li Hugo? Sad ćemo spavat. Spavat ćemo. Pa ćemo spavat? Ti ćeš spavat, ja ću radit. Drugo pišu. Aha. Adriana. Gdje Adriana? Drugo će. Hugo te zove. Zove curu. A te ću rad. Aha. Hoću se mazit. Aj, mazi se. Evo, mazit ćeš se. Pričaj. A ko? Ti. Jana. Gdje je Jana? Abra. Šta je? Ruže. Alo. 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 Te došao, Ate? Te došao, Ate? Je. Stavi kavu. Stavi kavu.